Veliki pozdrav svim gledalcima. Tema interesantna i aktuelna. Eto, kraj septembra obeležava lepo vreme, od jutros kiša, ali je prijatno toplo. Nekako se nadamo svi da će nas vreme služiti i u oktobru mesecu, jer posle toga kreće period kiša, obilnih padavina, ulazimo u zimski ciklus, što znači da između ostalog bude bojazni od eventualnog izlivanja vodotokova. Ovog prepodneva razgovaramo sa Sretanom Savovim, gradskim većnikom i koordinatorom gradskog štaba za vanredne situacije. Gospodine Savov, letnji meseci se zaista koriste za sanaciju vodotokova. Mi smo mnogo puta pričali, čini se ciklično, onda kad treba, pratimo sve ono što se radi. I ono što je važno napomenuti, da ne radi tu samo grad, već su aktivno uključene i Srbija vode, javno preduzeće Srbija vode, i njihove ekipe su na terenu i punom parom se negde pripremamo za predstojeći period kiša, period snega. Da. Mi smo proletos imali razgovore kako i na koji način oni mogu da se uključe u čišćenje i održavanje reka i potoka, s obzirom da smo mi usvojili operativni plan početkom godine i imali definisan posao tokom leta ove godine. Onda smo nakon velikih padavina i poplava u januaru imali dogovor sa javnim preduzećem Srbija vode šta bi oni mogli da rade do kraja godine. Na osnovu tih razgovora krenuli su sa poslom, očistili korito reke, Kosturske reke, od uliva u Bisticu do mosta koji ide ka bolnici. Sada su već negde na Nišavi, pored same Nišave, gde uređuju korito reke. Dakle, korito reka Nišava je izašla iz svog korita i kod Poljske Ružane jedan deo privatnog zemljišta je urušen, odnosno došlo je do erozije tla. Treba korito reke vratiti nazad, odnosno korito reke vratiti tamo gde je bilo, znači Nišavu vratiti u korito i jednostavno vratiti ono kako je bilo ranije. Tu je prolazio put, tu je privatno zemljište, i uraditi taj deo posla. To je jedan veoma obiman posao. Tokom ovog dana ću verovatno sa predstavnicima te firme ići na lice mesta i videti kako to ide. Projekat su uradili, definisali ga kako treba na osnovu našeg razgovora, a danas idem da vidim zajedno sa njima kako to ide i da li ima nekih problema, jer je posao veoma obiman. Mi smo i pre nekih nepunih mesec dana, kada je obeleživan dan opštine Babušnice, i sreli Gorana Puzovića, direktora javnog preduzeća Srbija vode, i upravo pitali da li se radi na teritoriji celog okruga tokom poslednjih januarskih poplava. Čini se da su sve opštine, sem Dimitrovgradske, mada i ona je pretrpela određene štete, ali su gotovo sve opštine okruga pretrpele štete u tim poslednjim poplavama. Sanira se tamo gde je bilo najkritičnije, kako bi se koliko toliko spremno dočekala. Ne može sve da se završi, morate priznati. Da, to zavisi od mogućnosti lokalnih samouprava, dakle lokalnih zajednica i Republike Srbije. Bilo je, ja mislim, preko 17 lokalnih samouprava koje su bile plavljene, neke manje, neke više. Pirot spada u kategoriju manje oštećenih. Sad, kad to kažem manje oštećenih, sigurno oni koji su oštećeni će reći mi smo mnogo oštećeni, ali kad se sakupi celokupna šteta, ona je manja u Pirotu nego u nekim drugim gradovima, ali svuda je određeno poslovi koje treba da se završi od strane javnog preduzeća Srbija vode. U Pirotu smo rekli da se rade ovi poslovi koje sam već pomenuo, ali naravno i po drugim opštinama treba odraditi određene poslove, a sve to kad se sabere, to je jedan veliki posao koji puno košta i koji, eto, sada septembra, oktobra mora da bude gotov i da dočekamo sledeće padavine, za koje se očekuje da će biti već od novembra. E sad zavisi kolike će biti i kakve će biti, ali mi moramo biti spremni za to. Da, i kakav će biti raspored padavina, to je negde važno.
Rogoz, tu se radilo, mi smo u mnogo tih navrata od proleća pričali upravo na ovu temu, izdvaja se određena svota novca, uvek ima prostora da se izdvoji više ako je to potrebno. Pretpostavljam da tu postoji, bez obzira na to što je budžet definisan, fleksibilnosti ukoliko je potrebno. Da, ukoliko je potrebno i kada se u nekom, kada dođe do vanrednog događaja, mogu da se angažuju i naša preduzeća. To sad, naš budžet ne ide direktno iz budžeta, ali naše javno preduzeće to odrade. Dakle, mi svojih planova i programa finansijskih kojima finansiraju određene radove kada treba intervenisati, kada imamo vanredne događaje. A taj vanredni događaj nije vanredna situacija, ali prilikom proglašenja vanredne situacije onda se iz budžeta grada Pirota izdvajaju sredstva za sprečavanje poplava ili sprečavanja većih šteta ili ugrožavanja ljudskih života ako do toga dođe. Da kažemo, koliki je bio budžet za upravo ove namene? 5 miliona dinara od strane grada Pirota, za javno preduzeće Srbije vode, ne znam, to mogu sa njima da vidim koliko su izdvojili para za teritoriju grada Pirota, ali ćemo videti do kraja godine, možda ćemo još nešto da uradimo po tom pitanju ili izvršiti nabavku određenih materijalnih sredstava, opreme koja će nam biti potrebna za naredni period i planirati budžet za 2022. i da vidimo koje bismo kanale trebali da čistimo naredne godine. Da li postoji neka kritična tačka, nešto što možda nije obrađeno u dovoljnoj meri ili neki deo grada koji nije sagledan iz nekih, da kažemo, opravdanih tehničkih razloga? Postoje potoci koje treba uraditi van ovog kriznog područja o kome stalno pričamo. Dakle, znamo koji je taj potez kanala Rogoz, Rasnička reka, reka Bistrica. To je konstantni jedan problem i gde uvek treba voditi računa o tome. Naravno, treba urediti Sopotski potok, treba urediti potok, odnosno kanal pored naselja Radin Doj koji prolazi pored bivšeg ATP-a, autotransportnog preduzeća prema Nišavi. Dakle, to su neki problemi koji jesu sporedni, ti problemi nisu česti, ali znaju da se dogode. Znači, treba ih obraditi i urediti da ne bi došlo do izlivanja kao što je to bilo januara meseca. Hvala na ovim informacijama, naravno mi ćemo i dalje pratiti ovu temu, čini se da je veoma važna, najbitnije da su ljudi na sigurnom i da nije bilo povređenih tokom poslednjih poplava, materijalna šteta je takva kakva jeste, na vreme ne možemo da utičemo, ali možemo da se potrudimo, je li tako? To što ste rekli je na prvom mestu, život i zdravlje ljudi, to je broj jedan. Dakle, uvek je bitno da li su svi ljudi zbrinuti i da li su zdravi. Po dva, ekonomija i ekologija. Kad kažem ekonomija, misli na poljoprivredu, na gazdinstva i tako dalje. I društveni sistem, kad kažem društveni sistem, to se misli na infrastrukturu, na komunikaciju, dakle da uvek postoji da bude uređen sistem gde mogu građani da ispunjavaju svoje i obaveze, ali da budu snabdeveni i da žive nekim normalnim životom i u nekim posebnim okolnostima. Hvala vam najviše. Hvala i vama. Čuli ste, poštovani gledalci, najnovije informacije koje su vezane za uređenje kanala i vodotokova na teritoriji opštine Pirot. U toku su i radovi koje izvode ekipe koje su angažovane od strane javnog preduzeća Srbija vode. To nam je nedavno potvrdio i direktor ovog javnog preduzeća, imajući u vidu da su sve opštine okruga tokom januarskih poplava pretrpele određene štete. Studio